U deliću sekunde vozač na liniji 47 je pokušao da izbegne udes i zaobiđe devetogodišnjeg dečaka koji je zbog pasa lutalica sa trotoara istrčao na kolovoz u Resniku. Sa povredama glave prevezen je na neurohiruško odeljenje u Tiršovoj. Bilo je strašno. Ja kad sam stigao na lice mesta, mali Nikola je ležao ovde pored ivičnjaka. Bilo mi je tako teško i u tom trenutku saznao sam da je do nezgode došlo zato što ga napao jedan pas lutalica koji ih ovde u naselju ima stvarno puno. Pa kada sam se vraćala sa engleskog, srela sam mog druga Nikolu kako je išao i on na engleski, ja njega inače poznajem i začuo se lavaž pasa i on je samo od straha pretrčao ulicu. U trenutku udesa pio sam kafu. I pre toga čuo sam lavež pasa, lavež psa i tup udarac. Kad sam izašao napolje, već su ljudi izašli iz autobusa i neke žene su pomogle, prišle da pomogu tom dečaku. Autobus je prešao na drugu stranu, verovatno pokušavajući da izbegne dečaka. Porodice u Resniku godinama strahuju od napuštenih pasa koji napadaju i danju i noću. Bojimo se i većina roditelja iz ovoga kraja je prinuđeno jednostavno da vozi decu u školu. Evo ja svakoga dana vozim i dovozim i u školu i na treninge jer jednostavno napali su je psi prošle godine. Skupljaju se evo ovde pored ove crvene kuće, znači na desetak metra od mesta nezgode i kod kontejnera ovde gde se odlaže smeće. Ovde ima dosta male dece, dve, tri porodice sa bebama i deca su predškolskog uzrasta. Moji ćerkice su napale pre dve godine. Bilo je i dosta ujeda, naravno, koji nisu prijavljeni nikome. Čak i moju suprugu ujeli su za list noge i ona nije išla da prijavi. Zbog učestalih napada pasa, meštani su zvali nadležnu veterinarsku službu i policiju, ali bez rezultata. Istrage će pokazati šta se tačno dogodilo u momentu nesreće. Međutim, žitelji Resnika ne strepe samo od pasa lutalica, već i od saobraćajnih rizika. Glavna ulica u Resniku prostire se na dužini od 500 metara. Na ovom pravcu nema saobraćajnih znakova, nema upozorenja ni ležećih policajaca. Zato vozači često brzo voze, pretiču, a na trotoaru su parkirana voza.